su nam palijativni centri potrebni, najbolje znaju moje gošće danas, Radica Ilić, predsjednica sindikata sestara i tehničara Srbije, i Dragana Pavlović, medicinska sestra u specijalnoj bolnici Sveti Sava. Dobar dan, hvala vam što ste došle u Beogradsku hroniku. I ajde odmah na početku da mi odgovorite, koliko često se susrećete u praksi sa bolesnicima kojima je ova vrsta nege potrebna kod kuće, a ne mogu da ostanu u bolnici? Pa mi se svakodnevno susrećemo sa takvim pacijentima, svi. Svako od nas ima u okruženju nekog kome je potrebna palijativna nega, jer palijativna nega je specifična. Ima svoje specifičnosti, jer njen primarni cilj nije izlečenje bolesti i nije, ne treba da, ja se izvinjavam, prvi put sam uživo u emisiji. Znači, njen primarni cilj nije izlečenje bolesti i nije produženje života. Znači, moramo se... Ja ću da razgovaram sa Radicom, završit ću. Samo sam htjela da kažem da je cilj primarni... Nemate razloga za tremu, radite najteže stvari. Jeste, ali sam prvi put na televiziji još uživo. Cilj palijativne nege je pružanje kvalitetnog života i duhovne i psihološke podrške. Šta vam kažu kada dođu srodnici, a nema mesta u bolnici, ne mogu da ostanu kod vas? Šta im sad? Naša bolnica se ne bavi palijativom. Ja radim u neurološkoj bolnici gde su pacijenti posle moždanog udara. To je nešto sasvim drugo. Pacijenti sa moždanim udarom imaju cilj izlečenja, tako da to nema veze sa palijativom. A susrećemo se svakodnevno. Koliko su potrebni Srbiji palijativni centri i da li je ovo rešenje koje je ponudila ministarka da se COVID bolnice pretvore u palijativne centre dobro rešenje? Dobar dan i hvala na pozivu. Pa ja sam malo potražila podatke zvanične i otprilike sa strategijom je naša država krenula 2009. Dakle, 2009. do 2012. to je bio jedan period i mi smo u tom periodu dobili nekih 140 ležaja. I druga faza je krenula 2015. do 2018. tada smo dobili još 160 kreveta. Standardi u Evropskoj uniji su na milion stanovnika 80 kreveta. I to su one suvoparne činjenice, podaci koji idu u prilog tome da mi debelo kaskamo za Evropskom unijom kao i u svemu drugom. Ali ono što se nama nameće kao sindikatu, a i logično da se time bavimo, ko će raditi sve i da se te COVID bolnice pretvore u bolnice za palijativno zbrinjavanje, mi osnovano postavljamo pitanje ko će u njima raditi. Mi nismo sa ministarkom imali sastanak i očekujemo njen poziv i iskreno se nadam da ona zna šta radi, da ima plan, a mi možemo samo da joj pomognemo u toliko da joj objasnimo u stvari da će najveći problem biti ko će u tim bolnicama raditi. Imamo bolnice i to je super, imamo opremu i to je super, a mi u sindikatu tvrdimo da ne postoje sestre i tehničari koji se mogu rasporediti, jer nas već nema dovoljno ni sada u ovoj konstelaciji. Ko obučava sestre koje danas vode računa o takvim bolesnicima? Gde oni uče o palijativnoj nezi? Pa ja verujem da svaka školovana medicinska sestra koja se odvaži da se bavi tim poslom, ona po logici stvari ima empatiju za pacijente. Ne postoji tu neka strateška obuka. Svaka sestra bi trebalo da, naravno, zna one medicinske procedure koje su neophodne. A ako osvetlimo i problem sa ovim prekvalifikacijama koje bukvalno su preplavile naše zdravstvene ustanove, ja se plašim da ćemo mi stvarno morati da imamo pored te jedne još jednu sestru edukatora, zato što oni dolaze sa jako skromnim znanjem, da ne kažem ni jednu težu reč, i sav teret pada na naše koleginice koje danas rade u sistemu i koje odolevaju ovom trenutku da se ne spakuju i odu iz zemlje. Mnoge iskusne sestre su tražene i mole ih da dolaze kod kuće da pomognu u radu sa pacijentima.
Koliko sestra može da pomogne kod kuće, a koliko bi bilo lakše kada bi mogli pacijenti da budu smešteni? Pa, za pacijente je najbitnije, mislim, najbolje u stvari da bude u kućnim uslovima, jer tu se osjeća najudobnije, sa svojima je, tako da kod nas postoji kućno lečenje. Svaki dom zdravlja ima kućnu negu i to funkcioniše, mislim funkcioniše, ali nedovoljno, jer oni imaju lekara koji izađe na teren, imaju sestru koja dođe da uključi terapiju, izvadi laboratoriju, zameni kateter i to generalno funkcioniše, ali je to nedovoljno, jer takvim pacijentima je potrebna i nega, koju pacijent treba i da se okupa i da se presvuče. Nekad porodica nije u mogućnosti da to odradi. Šta je najbolje rešenje za ovakve situacije? Pa najbolje rešenje bi bilo da se prvo skenira kompletna situacija. Ja imam utisak, po mom skromnom sudu, da ministarka sve ove mesece upravo to radi. Da ide po terenu da bi skenirala kakve su prilike i verujem da joj neće biti dobro posle toga što će snimiti na terenu. Ja sam danas bila u Bojniku, to je daleko od Beograda, to je mali dom zdravlja i tamo su stvarno ostali sve sami entuzijasti. Ljudi rade pomoću štapa i kanapa. Trebalo bi videti kako mi stojimo što se tiče ljudskih resursa. Opet se vraćam na ono, sve je sjajno što mi imamo toliko bolnica i sve je sjajno što je to sve zanovljeno i renovirano i okrečeno. Mi ćemo imati veliki problem ko će to da radi. Te bolnice, COVID bolnice, koje će, kako ministarka kaže, biti pretvorene u te bolnice za palijativno zbrinjavanje, tamo će biti dobro raditi svoj posao medicinske sestre tehničara. Samo opet se nameće ta sumnja da teško da ćemo imati ko da radi, jer već u ovom trenutku imamo problem i u regularnim bolnicama i u domovima zdravlja. Dakle, mi smo prosek godina u našoj profesiji, ja mislim, negde 45-48 godina. Dakle, mlade sestre se ne javljaju na konkurse. Imate priliku da vidite da su konkursi otvoreni i ovdje i onda i tamo. Neće to niko više da radi. Ako ne odu iz zemlje, oni rade svaki drugi posao. Danas, ako radite u pekari, vi kao prodavac kifli imate 80.000 platu. Šta je najteže, sem plate, na vašem radnom mestu? Zbog čega je teško danas biti medicinska sestra? Pa, postoje jako težak i komplikovan uslov. Zavisi i gde se radi. Konkretno kod nas neurologija je jako teška, to su pacijenti posle moždanog udara, polupokretni, nepokretni, tako da je izuzetno teško raditi na odeljenju. Ali koliko god da je to teško, onaj ko voli svoj posao, to i nije tako strašno, ali nema nas dovoljno. Ne smemo se uzdati u čist entuzijazam, ne? Tako je. Hvala vam što ste bile gošće Beogradske hronike i hvala vam što radite sa entuzijazmom još uvijek vaš posao. Hvala vam.